Zašto je, kako ćete pokazati na granicu sa Slovenijom, Slovenci pak na Zagreb, a Hrvati naravno znamo jedini koji ste... To pitanje gde, Evropa, gde se Evropa završava, gde su evropske istočne granice, sam jednom postavio Timothy Gardner-Nashu, koji je istoričar i čovjek zaista jako stručan, jer se celog života bavio za pitanjima centralne istočne Evrope, pa i našim prostorima malo. I on je prvo rekao, nisam lud da odgovorim na to pitanje. A onda se malo sabrao, pa je rekao, Evropa na istoku ne prestaje, ona polako bledi. Ako krenemo od te reči koja se zove Evropa, tu onda dolazimo do ovoga što Dejan govori o određenju i geografskom i političkom, i mi možemo da kažemo da je to kontinent između Azije i Atlantskog okeana. Definišemo je na različite načine i kroz istoriju se definisala na veoma kreativne načine. Međutim, ono što je meni tu zanimljivo je ono što šta proizilazi iz te Evrope kao pojma, pošto se taj pojam često danas poistovećuje sa Evropskom unijom. Onda iz tog pojma proizilazi pojam evropeizam, evropeizacija, evropeizovati, učiniti evropskim, učiniti nečim što ima evropska svojstva. E sad, kakva su ta svojstva i šta ta svojstva u stvari znače, su identitetska pitanja, ja mislim, i pitanja koja podrazumevaju, znači, neki zajednički imenitelj u tome. Te odatle ima i ovo što je nama nametnuto, a to je stabilnost na račun kritičkog mišljenja. Mi ne možemo Evropu posmatrati kao stabilan termin, jer se Evropa i politički i geografski, kako god hoćete, stalno definiše. I ja u toj otvorenosti odgovora na to pitanje šta je Evropa, ko smo mi, šta je Evropska unija, u stvari vidim jedan prostor slobode i jedan prostor za kritičko mišljenje koji u prirodi stvari ne dozvoljava stabilnost. Ja sad mogu da definišem to da je Evropa kruzer koji pliva, jeli, prelazi sve te granice i plovi tim morem. Istovremeno kruzer se mimoilazi sa gumenim čamcem u koji idu izbeglice ka Evropi, a onda turisti kruže, idu izbeglice to. A mi danas imamo stabilnost kada se možemo vratiti na kamijenog, pobunjenog čoveka i na celu raspravu mir po svaku cenu na Drugom svjetskog rata i kako je u stvari taj pobunjeni čovek zamenjen poslušnim ili odgovarajućim ili, što bi rekli, normalnim čovekom. Kako je normalnost postala zamena za nenormalnost. Šta je danas Evropa u kulturnom smislu? Da je to zapravo jedan veoma dinamičan, intenzivan, nekada i samo, kako se kaže, autodestruktivan splet ideja i procesa koji su nas doveli do toga da imamo političke projekte o Evropi koji su u međuvremenu potpuno depolitizovani. Dakle, desila se depolitizacija te ideje i kulturalizacija nekakvih važnih političkih pitanja. I možeš o tome neki, mislim neki da možemo... primer da me vedeš. Pa evo, recimo, meni važniji primer u ovom trenutku jesu kulturne politike Evropske unije, koje su dozvolile da se u prethodnim decenijama zapravo zaboravi značaj evropske ideje kao ideje multikulturalnosti, okupljanja i davanja prostora za različite ideje i u isto vreme, dakle, to se gurnulo na stranu, a zapravo se desila jedna vrsta potržištavanja kulture, odnosno evropskog identiteta, odnosno tih nekih bazičnih evropskih vrednosti. Prevagu je odnela onaj drugi izvor evropske ideje, dakle, kao ekonomske zajednice u odnosu na ideju o Evropi kao kulturnoj zajednici naroda, različitih naroda. I te današnje evropske kulturne politike zapravo su institucionalizovale tu praksu i dovele nas do toga da se pitamo da li nam je važnije kritičko mišljenje ili
takozvana politička stabilnost, kako je tumači Evropska unija. Mislim da kulturne politike te Evropske unije imaju veliku ulogu u svemu tome. Da li uopšte može se govoriti da postoji nekakva strategija u celoj toj kulturnoj politici Evropske unije? Pa jedina konzistentna strategija jeste strategija uvođenja tržišta u sve segmente društva, uključujući i kulturu. I to je ono što možemo da pratimo zadnjih nekoliko decenija kao vrlo precizan plan i program koji se zapravo sprovodi tim kulturnim politikama. Što se tiče tržišta, ja moram sad o svojoj muci da pričam, ovde svi o svojim mukama pričaju. Tržište nije čarobna reč samo kada su u pitanju kulturne politike Evrope. Tržište je magična reč i kada su u pitanju mediji. I to mogu zaista iz prve ruke da vam svedočim, dakle ne iz papira, ne iz nekih strategije, ne iz nečega, nego zahvaljujući tužnoj činjenici što sam ja eto prosto prinuđena zbog situacije u našim medijima, da često imam posla sa ljudima koji predstavljaju Evropu na različitim nivoima. Dakle, to je skupina nekakvih službenika koji jednostavno ne mogu da pojme da mediji kao kategorija postoje van medijskog tržišta. Da, oni ne prepoznaju nikakav javni interes. Nikakav javni interes, nikakvu znači, ulogu medija. Izdavati novine tako ili imati stanicu gdje je isto što i prodavati krompire. Ili... Tako je, ali samo da to prosto plastično vam objasnim, da ne bude sad opšta priča, jeste sigurno od novinara čuli, eto, medijsko tržište i tako dalje. To izgleda ovako. Vi konkretno, evo, gospodinu Johannesu Hanu, pre 3 ili 4 godine, medijska zajednica čitava, podastremo te čuvene razloge, dokaze o cenzuri i tako dalje, on na sve te dokaze, razloge, kaže sve će to da se sredi kada bude formirano medijsko tržište. Onda mi njemu novi krug imamo razgovor s njim, onda mi objasnimo da ne može da se formira medijsko tržište iz različitih razloga, neću sa time da zanjavim. On se opet pojavi negde javno i kaže sve će to da se reši kada bude formirano medijsko tržište. Onda mi odemo u Tiranu pa mu tamo lično u oči objasnimo, podignemo ton, kukamo da medijsko tržište ne postoji, da je nama puna kapa priča o medijskom tržištu, da je to pojam koji je konstruisan ex nihilo, nema nikakvu osnovu u našoj realnosti. On kaže, dobro, više nećemo o medijskom tržištu. Posle 2 dana bukvalno dolazi u Srbiju i opet priča o medijskom tržištu. Dakle, imam nekak utisak da je to magična reč za različite aspekte naših života. I ono što je meni interesantno bilo sad i što mi je zvonilo na dve stvari koje su, mogu da dobro oslikaju Evropu, su granice i gradovi. Gradovi kao ono gde je Evropa zapravo nastala, a granice ono gde Evropa zapravo i prestaje i što nije nikada ni prestalo da postoji. I mislim da kada smo pričali o kulturi, ta kultura je i kultura isključivanja, ta kultura je i kultura ko smo mi, a ko su oni. Sad, ko smo mi je isto jako veliko pitanje u ovom smislu Evropljana, ali opet i podkategorija tih Evropljana. To tržište je isto tržište isključivanja. Mi sad imamo, nije jedinstveno tržište, imamo, kako bih rekao, Nutelu koja je za ove malo bolje i za ove malo lošije i za tek one treće, četvrte, pete, kako već to ide dalje. Imamo gradove koji nisu jednaki za sve. Imamo delove gradova koji su zabranjene zone. Imamo getoje gde su oni drugi. Imamo prostore učestvovanja koji nisu prostori učestvovanja za sve, imamo prostore koji su zapravo prostori isključivanja, imamo javne prostore koji nisu javno dobro, nego kao i Evropska unija nekako klubsko dobro, ko ima pristup njoj. To da li mi možemo da počnemo da mislimo 50 do 100 godina unapred i da maštamo o nekim utopijama koje su van našeg života, van našeg vremena, ali nas i samim tim oslobađaju onoga što vidimo oko nas da je loše, da ja sam stalno pričao isključivanje nečega, nešto je loše, ne možemo da dobacimo do nečega što je, dolazimo do distopije, a ne do utopije. Da li mi možemo da dobacimo toliko? I zato bi možda vratio na to, šta je to Evropa 2100.
Ni u Evropi baš ne znaju ko su to sad oni, jeli, dešava se jako puno kriza i udara, naravno odlazak Velike Britanije, veliki udar koje evropske institucije pokušavaju prikazati kao sada pitanje pregovora o razdruživanju, ništa bitno i sve će se nastaviti dalje, ali zapravo se radi o nečemu što je samo potvrdilo krizu. Mi ovdje razgovaramo o Evropi u trenutku u kojem je teško ne biti kritičan prema Evropi. Jel? E sad, to mene pomalo podsjeća na, a naravno niko od nas ovdje sa područja bivše Jugoslavije ne može izbjeći tu paralelu, na, naravno naš socijalizam, jeli, i na Jugoslaviju, socijalističku Jugoslaviju, koja je inače imala mnoge sličnosti, jeli, sa Evropskom unijom u svojoj kompoziciji više državne, više nacionalne federacije. E sad, problem koji vidim da se javljao i tada, a javlja se i danas kada, recimo, iznosite kritiku Evropske unije, s obzirom na ono kako ona danas izgleda, na efekte njezinih politika, na sve ono što se desilo u posljednjih 10 godina, što je, nas je doista uzdrmalo, kao što je grčka kriza, izbjeglička kriza, pa Brexit, pa naprosto ti ljudi, taj Juncker, jeli, koji gore stoji i koji očito ne zanima činjenica da Evropa nije danas Evropska unija, nije unija jednakih članica, da se južne zemlje može tretirati upravo tako kao svinje, jeli, ljenčuge, da dolazi do ogromnih problema sa samom Evropskom unijom. E, one će vam isto tako, sad ću napraviti paralelu koja možda nije u potpunosti ispravna, na tu kritiku pozvati se na vrijednosti. Jel? Na evropske vrijednosti. To je obično ono što EU izbacuje kao evropske vrijednosti, koje mi sada doživljamo kao potpune floskule. I dobro, to jeste definisano u kopenhaškim kriterijuma, znači postoji nešto na papiru. Postoji na papiru, samo šta sad to znači, jel? Jer svako sada može reći, pa gledajte šta se dešava kod vas, ne možete reći da vi doista se toga pridržavate, a mi koji smo s druge strane tek treba to da naučimo. Jel? E sad, pozivanje na vrijednost, zašto uspoređujem sa kasnim socijalizmom? Jel i socijalizam se mogao pozivati u redu, pa imamo krizu, imamo ekonomsku krizu, imamo krizu vladanja, ali postoje vrijednosti valjda jednakosti, postoje vrijednosti solidarnosti, postoji nešto u onome što čemu bismo svi trebali težiti, a što je dio, recimo, jedne emancipatorske socijalističke ideologije. Mi možemo sa sasvim sigurnošću jednom velikom da tvrdimo da je Evropska unija odustala od tih vrednosti, da Evropska unija više ne predstavlja te vrednosti, taj set vrednosti, da ona deklarativno to ima u svojim dokumentima, ali da po onome što vidimo da se dešava u Evropi i ne samo na njenoj periferiji, odakle mi nastupamo, pa i uvod u ovog programa imamo da mi bolje vidimo stvari sa periferije, što je možda tačno. Ali Evropska unija je odustala od tih svojih vrednosti. I to nije ništa, ja ne bih tu sad dramio oko toga, zato što to nije ništa što je neviđeno u evropskoj istoriji. Evropske vrednosti također, ovo što je Borka pričala, smo svi nešto su o tome rekli, ali evropske vrednosti u stvari podrazumevaju i evropski rasizam. I evropski rasizam je nešto što postoji u Evropi, što je rođeno u Evropi, što je kulminaciju doživjelo u antisemitizmu, što je kulminaciju doživjelo u holokaustu i iz čega se mi izvlačimo kao Evropa, kao Evropska unija. Evropska unija je nastala na vrednosti koja se zove antifašizam. Ona jeste nastala na vrednosti koje su tržišne, saradnja, ugalj, čelik i tako dalje. Ali također iza toga je postojala ideja da to bude zajednica vrednosti. Zajednica u kojoj rat više neće biti moguće. E sad, mi se nalazimo u situaciji i ja mislim da je to taj sistem mišljenja kakav je rasizam, jer to nije nekakav eksces, to nije nešto što je ideologija, koji ima specifičan odnos prema ovo što George Moss, na primjer, zove outsiderima, pa to su žene koje ne rađaju, to su homoseksualci, to su tamnoputi ljudi o kojima govori Borka. Hoću da kažem da je naše glavno pitanje, ja mislim, u tome da mi moramo da redefinišemo ono što smatramo rasizmom i da konačno stvari nazovemo pravim imenom. Zato što eufemizmi koje dajemo fašističkim pokretima u našoj zemlji, u Evropi, partijama koje su na vlasti, partijama koje su u parlamentu, su otrov kojim mi trujemo neku širu javnost. Ja se izvinjavam, ali fašizam danas možda predstavlja mnogo kompleksniji
recimo, fenomen nego što je to predstavljao ranije, teže ga je uočiti, vezuje se striktno za nasilje. Znači, jedino ako imate neonacistu koji mene sad dođe ovdje udari u glavu, mi ćemo govoriti o tome da je on neonacista. Ovo što on propagira i ovo što on zastupa u državnom parlamentu kao premijer, kao predsjednik i tako dalje, to se ne naziva fašizmom. Ja imam veliki problem sa tim i to je ono što je nama Evropska unija sa svoje strane nametnula kao normu. Neofašistički pokreti u savremenoj, u današnjoj Evropi. Dakle, to je dijagnoza koja je naravno zastrašujuća i poziva na jednu rekonceptualizaciju političkog i društvenog ugovora, ako može tako da se kaže, Evropske unije. Da bez toga zapravo ništa se ozbiljno, dakle tu smo negde, temelje Evropske unije je sada treba preispitivati. Tako je Evropa imala neku svoju imperijalnu istoriju, ona se toga odriče i tako dalje, sve to lepo. Ali i u tom nekom odricanju ona sada mora da prepozna koliko je nasilja bilo upotrebljeno u modernizacijskim procesima koje je Evropa sprovela u svojoj kolonijalnoj istoriji. Dakle, šta je Evropa nama kao društvu? Mislim da je to važno spomenuti, da se nama stalno namiguje zapravo, da mi znamo da zapravo evropske vrednosti nisu ono što je nama prioritet u procesu priključivanja Evropskoj uniji, nego da su to ekonomski razlozi. I kada nam se eksplicitno ne kaže, ta nam se poruka od političkih elita šalje. Jer u suprotnom bismo mi valjda imali suočavanje sa svim neevropskim tekovinama iz 90-ih, koje mi zapravo nikad nismo sproveli do kraja i kako treba i tako dalje. Suština bi bila ta da se tu zapravo stvari, kako bih rekao, na neki način inverzija jedna stvara i namiguju nam sve političke elite da zapravo su ključne evropske vrednosti, ekonomske vrednosti i tu smo mi i naše političke elite već izvesno vreme potpuno saglasju sa ovim dekadentnim trendovima same Evropske unije koja se zaista u izvesnoj meri svodi na ekonomske razloge. Što se tiče vrednosti o kojima smo govorili, ti si sada izlistao te vrednosti, oko njih se manje više svi ovde slažemo, s tim što mislim da je dosta važno ovaj dodatak da u korpus evropske tradicije koji proklamovane vrednosti ignorišu, odnosno ne targetiraju kritički dovoljno, jeste nasleđe kolonijalizma koje niko ne stavlja u prvi plan kao nešto s čime bi Evropa trebalo da se bori. Za mene lično, zaista evropske vrednosti jesu one vrednosti na kojima je iznikla francuska buržoaska revolucija i koje su većinom u tom aktu u kojoj si ti sloboda, jednakost, ljudska prava, sekularnost, što je strašno važno, o čemu uopšte nismo govorili, sekularne vrednosti su evropske vrednosti. Ja se apsolutno slažem da je Evropa izdala sebe, ali u kontekstu ove teme i našeg pokušaja nekako da definišemo i ko smo to mi, i ko je Evropa i tako dalje, bit ću vrlo lična. Lično ja mislim da je Evropa izdala ne samo sebe, nego i nas. Dakle, ako nas kao nas definišemo kao nekakvo građansko društvo, ne govorim sad nas ovde u ovoj sali, nego građansko društvo, ne samo u Srbiji, nego u svim državama koje su i nedavno priključene Evropskoj uniji, ali i koje su zemlje kandidati za Evropsku uniju, jer to su upravo grupe ljudi koje su nekako zastupale javno, bez obzira na cenu i bez obzira na jezive žrtve, sve ove godine upravo evropske vrednosti o kojima pričam. Briselska Evropa nije više mesto na kome možemo da tražimo, kako bih rekla, podršku za borbu za te vrednosti. To je mesto koje je izdalo i nas. I ja se prosto kao građanka ove države onda pitam ko su ti ljudi, ko su ti pokreti koji bi ovu zemlju trebalo da vode ka Evropi. Meni je bliska ta teza da i zato je važno da razgovaramo o tome da se u stvari je najevropskije, najveće dovođenje Evrope u pitanju. U naš smislu, dakle, to je, ajko smem da kažem, moja generacija je vaspitavana na skepsi, na sumnji, na dovođenju, to se danas zove sve kritičko mišljenje i pazite da ne zagadimo i to.
umrla je, jeli, mi je vidimo, zato smo i tako kritični, ta ideja, jeli, neoliberalne Evrope, zapravo nismo je tako zvali, zvali smo je Evropska unija, zvali smo je na različite načine, koja će uvesti te reforme i Evropu napraviti tako jednim drugačijim centrom svjetskih zbivanja. To je nama potreban, ti si spomenuo ideologiju, jedna sasvim drugačija, cjelovita vizija kako ekonomije, tako i društva i politike. Problem s lavom svetu bi se lako mogao rešiti ako bi se anđeli organizovali po principu mafije. Hvala vam svima.